Evo danas otvaram, zapravo pomoćnica sam Draženovo otvaranje muške Balea kozmetike. Da ne mislite da samo ženske imaju kozmetiku i svoj kalendar, imamo i mi muški. Malo je kompliciran za otvarati, ali gledajte, jednu stvar koju sam naučio kod ovih kalendara je to ovako. Samo da im pridrži. Evo, to vam ide tako inače. A mi smo polako otvorili kalendar. Tako je. Koji ćemo sad počet otvarati. E sada, pošto su dame otvarale, a sad je red na muškarce. Znači prvi dio. Prvi dio je... Zapravo jedan. Evo tu ti je. Tu je jedan, a sad ćete vi... Oho. Znači, probijam. Znači, prvi dio je balzam za usne Merry Christmas, 8 ml. Kao što vidite. Otvara i muči se sa... Za njim, evo ja ću mi pomoći. Ali baš neće, baš neće van. Baš je tvrdoglav. Oho, to je kutica. On je za... Da, on je... Čekaj. Ovo je... Ovo je... Čekaj, evo ga. Kao što ste vidjeli... Malo smo imali poteškoća pri... Da, znači... Balzam za usne... To će vam biti ispred. Ovako. Tako, broj... Ovo čudo neće stati, samo ovo. A ne, onda je da podobno. Tako. Znači, drugi dan. Drugi dan. Da šašće, kao znate, ovo je adventski kalendar, kao što znate. Drugi dan, evo ga, ja sam ga uočio. Čekaj, sad da vi budi moj. A, drugi dan, drugi je... Je... Gel za tuširanje, Merry Christmas, Polar Breze, osvježavajući miris. Tako je. Mogu vam reći ljudi da, pošto već otvaram ovaj kalendar, jako je pomiriši. Znači, dolazimo do trećeg dana, koji je evo ovdje. Sad ću ga i ja prebušim prstom. Izvoli. Jer kao što znate, ja sam pomoćnik. Kao što vidite, ja sam pomoćnik. Tako je. A ovo je Merry Christmas. Krema za ruke. I da, prva stvar što je kalendar kao kalendar je nekvalitetan. Četvorka. Četiri, samo malo da još jedan put vidim. Gel za pranje lica Merry Christmas je bio 3. Da vam kažem šta je bilo. Četvrti dan je vrećica jedna. Što je peeling. Jedna vrsta peelinga, ali sad imamo malo usporio. Da. To je, šta bilo, 4, jel tako? Da. 4, peeling za tuširanje s morskom solju, Merry Christmas, pačuli i lavanda. Evo ga. Evo, ja se trudim da nađem petorku. Petorku samo malo, mislim da sam ja bila negdje vidio već. Negdje. Nema iza, ništa. Peti, gdje si se skrio, peti? Tu smo. Neto je 12, ajde pa. Pet. Isuse. Left. Šta mi znači? Elf. Milenjak. Dobro. 4 smo otvorili. Samo malo da vidimo kaj je... Kaj bi trebalo biti... 1, 2, 3... 5 je ovo. Ne. Ovo 14. Samo malo da vidimo. 14. Evo ga, ne, to je 16.
15, pored 14 je. Kaže da je pored 8. Ašndom, to je ovo. A ništa, idemo prijeć na koji smo. Čekaj, kaj smo rekli? To? 5. A ne moramo ga naći. Mislim, zezno, to je malo, ha. 9. Evo ti ga. Fünf ili 5, evo ti ga. Na njemačkom piše. Joj, pola na njemačkom, pola na... Ej, jebi. Do, do, do. Baš ste morali. Ko je? Ajde. To smo našli. Otkrili ti je. I to je što. Pecat polako traži. Jer je, neki su ti sad poslužili da je na njemačkom. Je, na njemačkom. Pet smo rekli, pini za licem. Merry Christmas, ulje konoplje. Ulje konoplje, puno ste malo drogirali. Sad je 6. Sad molim Boga da nije na njemačkom napisano. 15. Mislim da ovaj put opet je na njemačkom napisano. Mislim da bi to bilo elf. Pazi, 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 samo da vidimo, da ne pomiješamo. Samo malo, sad ću ja. Da ne bi, pošto su samo malo, idem na prevoditelja da vidim šta je. Točno da ne bi pomiješali. Kaj ste rekla? 6? Kaj smo? 4, 5. 5 smo spadali, ti nismo. Da, jesmo 5, jesmo 5. Samo malo njemački da vidim. Evo, samo malo, kaj smo rekli. Sad ćemo... E... L... F... Ma ne... Patuljak... Ne patuljak, nego... Njemački broj ili nje, na njemačkom oni spat. Ispričavam se na... Malo naše neznanje u njemačkog još jedan put, ali meni malo neće prepoznat. Lovo, nema... Što je ovo njemački? A da ga otvorimo pa da vidimo kaj je? Ne znam broj koji je. Aha, ne znam. Evo ti ima. Ne, ovo je 11. Nemo otvarat. 11. Und, da vidimo ovo. A, an, athen, athet, athzen. A, c, h, e, t. Zen. Atht, krivo sam napisala. Atht. Ej, acht sein, acht sein, sechen. Ne. 18, ovo je 18, ovo ne direj. 18. Zva, zvan, zik, cvancik, ja mislim da je ovo. Ko je? Cvancik, ček samo malo da vidim, da provjerim. Z, zvan, c, čekaj malo, z, v, a, n, zik. Zvan zig 12. Nogu? Ne, 12 ne otvaramo. Nogu? Cvancik ne otvaramo, 12 ne otvaramo. Funf je 5, to znam da je. A 6 sam vidio negdje ako jesam. F, u, m, f. Šta je ovo? Kaj nemam prijeglasa, ovdje spati. Fünf.
Dragi naši, morat ćete učiti i njemački uz... Pet. Evo ti ga, pet. Pet, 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 pet. Ne, to je pet. Se... se... Ne znam šta ovo je. Da, da uopće znamo mi šta ovo je. S... Cehu sam. Se. C. Ho. Seks. Šest. Evo ti ovog. Šta smo tražili? Dva, četiri, pet, šest. Evo ga, konačno smo našli. E sad se vraćamo ponovno na ovo što tražimo. Šest, jel tako? Mm-hmm. Šest. Maska za oči, Merry Christmas. Hyaluron. Da. Šest. To ti, sad se otvorio, sad čitam šta se otvorio. Ekstrakt aloe vere. Evo ga. Dobro. To je vrećica. Ok. To je to. Znači sad idemo otvarati sedam. Sedam, sedam, sedam. Mislim da je sedam ovako. Slobodno sedam. Ti je aromatični gel za tuširanje Merry Christmas. Cedar i lavanda. Ja da sam vidim moj kalendar. Nisi fora. A kak ćemo, samo malo polako. Cedar šampon za dubinsko čišćenje Merry Christmas 8. Mi došli do 8, ali ja ne znam, opet ne vidim gdje. Mislim da opet nešto piše na njemačkom. Ali gdje smo mi rekli 8 elf? Samo malo. 8. Ček malo, samo malo. 8. Je, dobro, nije njemački neki broj. 8 je aromatični gel. Izvoli, draga. Samo malo, aromatični gel. Ne, ovo je šampon. A devetka? SOS krema za suhu kožu. Devetka? Da. Opet ćemo morat, ne, nemamo onako, ajde, nek ide spat. Ide se ja. 10 bi trebalo biti energizirajuća dnevna krema za umornu kožu. 11. Evo, 10. Evo ga. 11. Mislim da je ovaj elf. Samo malo, samo malo, samo malo da još jedan pot vidim. Da se ne zabunim. Ejde spat. 11. Elf. I to bi trebalo biti što? Ne znam. Hranjivi njegujući balzam za stopala. Stvarno? Kaj je to sad s tim? Stvarno? Ovo nešto nije u redu. Znaš kaj, ima mi gle, ovo se sve raspalo. Da izvučemo. Onda nećemo znati šta je koji... A znam, a gledaj, sve se raspalo, sve poletjelo dole. To ti je valo sve tu dole. Gle ovo. Ljudi, počeo se kalendar. Kalendara spadat, morat ćemo se da, snašati drugi način. A ostatak ćemo... pročitati ili vidjeti, nemam pojma kako ćemo to riješiti. Pomoću nečega. Evo, ljudi moji dragi. Kao što vidite, mislim da je ovo. Da.
bio, ovaj kaj smo upravo otvorili, 11. Samo malo. Da, 11 kaj smo upravo otvorili je ovo bio. To je ovaj tu bio. Znači, sad moramo gledati opet po ovome. Po ovome moraš gledati šta je šta. E, ovako, sad ćemo vidjeti. Kaj smo, 11 mi, je li tako? Da. 11, sad bi trebao biti 12, sad biraj 12. 12, 12, 12, 12. Ti je, mislim da ovaj, moram sad gađat. Jer po slici moram gledat. 12, ajde spot. Sad ćemo malo zajedno otvarati 12. Da vidim da li je to ta slika koju je pokazao, nije, ovo je 3. Opet se sve pomiješalo, čekaj. 12 sam malo. Ajde ovako. Izvadi ovo sve. Sve pa ćemo poredati po slici. Da. Ispričavamo se, moramo napraviti drugačije jer se kalendar je jako slabo napravljen. Muški dio kalendara. Komore. I jako... I jako, jako nekvalitetno napravljeno. Nažalost. Jer smo mi šeprtli ili ne znam kaj, ali jako je slabo napravljeno. I sad moramo se ovak nalaziti. Kako znamo i umijemo. Malo je čudno, ali ovak. Nismo mi krivi tome. Idemo od početka. Znači, mislim da idemo od početka, ali... Jedan. Gdje slikam? Što? Ovo. Dragi naši, evo jedinice. Sad ponovno ponavljam sve što smo vadili. Dva je ovo. Znači, drugi dan. Treći dan. Ajde, ovo se poruši pa tam složi. Dobro, hoću. Treći je ovo, samo malo. Da, treći je ovo. Treći dan je ovo. Četvrti je dan Mary, samo malo. Samo malo. Ovo. Plavo. Samo malo. Da vidimo, po ovom se vidi šta je. Da. Dobro. Četvrti je vrećica, kao što vidite. Da. Peti je... Sad opet moram gađat, ali izgleda da sam pogodila od prve. Merry Christmas, dobro, to je to. Peti. A di je, sedam je... Šesti ti je ovo. I šesti ti je ovo, samo malo. E nije ovo. Ovo je veraštvo ti je... Šesti ti je ovo, samo malo. Ovo ti je aloe vera. Da, pa četvrti. Šesti, sedmi. Sedmi ti je... Sedmi je ovaj, samo malo. Ne. I je, samo da vidim šta piše. Und duft. Da. Sedmi je ovo. Da. Osmi je ovo, samo malo. Da. Deveti. Samo malo da vidimo dalje. Ne, nije. Evo. Šampon je. Onda bi... Ovo bi... Da. Je. Ovo je. To je još jedan put da ponovimo 8. Osmi. Onda ću ga tu staviti ovak, da bude vidljiviji. Osmi, onda deveti dan je kuglica. Ne. Kuglica. Ne, je. Ovo je. Osmi, ne deveti. Nije ovo. Aha. Ne, evo ga. Samo malo. Fun the hole. Da. Ovo smo rekli deveti, jel tako je deveti?
Da. Diova Vjetača. Čekaj. Šta tražimo, deseti? Te onda ovaj. Ne, zeleni je. Evo ga. Da, zeleni. Samo moraš dolje vidjeti što malo sitno piše, pa sad ne vidim. Deveti... Da. Da. To je to. Jedanesti. Evo deveti, deseti, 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 deseti. Deseti. Pomijeli smo sad jedanesti. Aha, jedanesti, jedanesti, jedanesti. Jedanesti je... Ne. Jedanesti ti je ovo. Jedanesti je ovo. Nije? Da, jedanesti. Dobro. Jedanesti je vrećica opet, pa ću tu naprijed staviti ovako da se malo bolje vidi. Je ležečka. Dvanesti je... Ovo, samo tren. Evo ga, odmah sam našla. Dvanesti... Merry Christmas... Hand... Da, ovo je. Ovo ti je... Ne. Čekaj, čekaj polako. Kaj smo sad radili? 12? Da. 13, 13, 13 ti je još jedan ovaj Merry Christmas. Ovako ide. Da. Ovo je 13, 14. Bi ovo bilo ti, ne? Da. Dobro. Kutica i ovo je. Onda ti ide... 15. 15, kaj je 15? 15, 15 je plava, samo malo, ali koja plava, ova. 15, ček stani. 15. Ne. 15 je, 15 je, 15 je, hu hu hu, ovo. Je. Ovo je 15. Ovo je očito 16. Nije. 16. Daj mi ove tubice da vidim i to sve nije. Čekaj. 16. 16. Čekaj. 16. Je. To ti je ovo riba. Aha. 16. je ovo. 17. je zelenko. Čekaj da vidim ili baš ne. To ti je onda ovaj. Ne. Ovaj. To je. 17. je ovaj. 18. Evo ga, 17. 18. Osamnaesti je ovaj. 18. Evo vidite. 19. Aj pusti. 19. 19. 19. Evo ga. 19. je zelenko. Zelenko, zelenko. 19. kao što vidite ovo. A 20. je... 20. je... Mislim da ti je ovaj. To ti je onda ovo. Ovo bi trebalo biti. Je. 20. je evo kao što vidite ovo. Da. 21. 21. je... 21. je di. Ovo. 21. čega je držim u ruci. Da. 21. evo kao što vidite. 22. je... 22. je... Ovo bi bilo da. 22. Dobro. I 23. To jest još 23. i 24. 24. je onda ova kutija. Tako je.
24. je kutija, evo da vidite šta je kutica. I kaj smo rekli, još 23. držim u ruci. Da. 23. držim u ruci i evo kao što vidite, to je to. Evo sad ću vam sve pročitati sa što sam tu iščitala sve. Ovak, još jedan put ide čitanjem. Pa ćete sad čuti sve po redu. Znači, prvo je balzam za usne, drugo je gel za tuširanje, treće je gel za pranje lica, četvrto je peeling za tuširanje s morskom soljom, peto je peeling za lice, ulje konoplje, maska za oči, hialuronni ekstrakt i aloe vere, aromatični gel za tuširanje, cedar i lavanda, osmo šampon za dubinsko čišćenje, SOS krema 9 za suhu kožu, s pantenolom, druga je energizirajuća dnevna krema za umornu kožu, 11. je hranjivi njegujući balzam za stopala, 2 puta 8 ml, 60 ml, krema za ruke, 12. za oštećenju kožu, 13. hidratantna zimska maska za lice, isto 60 ml kremasti gel za tuširanje tamna čokolada, njegujuća krema za područje oko očiju 15, zimski serum za vlasište i za suhu kožu, intenzivni hidratantni 17, noćni serum za lice, 18. pjenasta kupka Winter Days, zimski miris, 19. krema za lice Merry Christmas, Outdoor Protection s vitaminskim kompleksom i ZF15 zaštitom, znači sunčevom zaštitom 15. Hidratantno 20. hidratantni losion za tijelo, 21. gel za oblikovanje kose, 22. kranjivi njegujući balzam za bradu. Za bradu. Dobro. Ulje za tuširanje i zaštitu kože od isušivanja. 24 su igrače karte. 52 kare i 3 džokera. Da. I to je to. I to je to, dragi naši. Eto, mi se vidimo u idućem videima. I vidimo se u idućem videima, da. Pozdrav. Pozdrav.